Na ideju smo došli, kao što smo rekli, mi već 2 godine za redom u Bobušnici organizujemo ovaj turnir i ove godine sam se tamo upoznao sa nekim ljudima iz organizacije Srbi za Srbe. I tako sam došao na ideju sa drugarima da organizujemo i ovde u Pirotu. Odmah smo počeli da radimo na tome, zamolili smo opštinu da nam ustupi stadion omladinski. Oni su pristali, rekli su da nema nikakvih problema. Dalje je bilo sve na nama. Znači, Sa skupili kim si smo pregovarao? Ko je odobrio sportski centar, opština, grad? sportski centar, mail smo im slali i to. Da, bez naknade, naravno, s obzirom Da, da pa je humanitarno. humanitarni turnir Da. je i onda. I vidim da ste na Facebooku, na Instagramu, negde ste objavili. Objavljivali smo i na Instagram i na Facebook i čak smo i plakate lepili po celom gradu. Za to da bi ljudi videli, da se prijave, da to proširimo, da bude što više. Kakva je reakcija? Da li će po kategorijama nekim to da bude, starosnim, Pa polu? ne, znači, uglavnom napravit ćemo grupe. I u grupama ćemo naravno da stavimo ako su mlađi, pošto imamo i mlađe i starije ekipe. U grupama ćemo da rasporedimo prvo mlađe ekipe, prva grupa mlađe ekipe, druga grupa starije. I onda će tu verovatno da Po igra. starosnim kategorijama, Da. I onda će... mlađa grupa do... Pa ne, nismo to gledali. Znači, bukvalno će igrati svako sa svakim i proći će dve ili tri ekipe će proći iz grupe i onda ide u svaku utakmicu na ispadanje. Počinjete popodne, koliko sam razumeo. Da, turnir počinje u 5 sati, odnosno u 5 sati okupljanje, pa kad se svi skupe, kad to Izvlačenje pada. brojeva, sve to. Da. S obzirom da je to predveče, dobro, tamo ima svetla. Ima svetlo, da, ima reflektor. To će trajati do ponoći. Pa sigurno. S tim koliko ekipa za sada imamo, hoće sigurno. Evo, koliko ekipa ima? Da, još ne znamo tačan broj, ali desetak i više I ekipa. više. Dobro, igra se basket i u Dimitrovgradu, igra se i u Beloj Palanci, u Babušnici, ovde naravno. Sto više amateri, basketaši, oni pravili, ima i košarkaš. Pa amateri, do duše imamo i košarkaša, ali to je ono. Znači, rekli smo im da je to humanitarno, da se zezaju, da ne bi, na primjer, neka deca odmah ispala i to. Da. Sad ono što je takođe bitno, nagrade neće biti, više nagrade ustupaju u fond za... Tako je, znači, sav prikupljen novac se uplaćuje na račun organizacije Srbi za Srbe, koja dalje taj novac prosleđuje porodicama kojima je to potrebno. Imate li predlog da to bude neka naša pirotska porodica ili... Pa da, razmišljao sam da pričamo sa tom organizacijom i da nađemo porodicu u Pirotu kojoj je to Dobro, bilo potrebno bi i to. nekorektno da nekoga predlažem. Vi pratite, znate Da. ko je ko, pa ćete videti sudije ili će oni sami da sude, kako pravilo. Zalažemo se to da dovedemo jednog sudiju, ali to još uvek nismo realizovali. Imamo još 2-3 dana do tad, mislim da ćemo da uspemo da... One tehnička pomagala, ozvučenje, sve to. To smo sve završili, to je sve sređeno, ostaje nam samo da postavimo opremu u subotu i da turnir počne. Do subote, gde mogu oni koji bi da igraju, a čuju ovo, da se jave. Na Instagramu stalno delim, ali evo mogu da kažem i broj ovde, znači broj telefona 069 33 44 054. Luka, svaka čast, poštujem kad i želim da hvalim kad mladi nešto rade, pogotovo kad je humanitarno. Imali smo i onaj moto skup, bilo je još nekih koncerata i ovo sada, tako da podržavamo sve ovo, pratit ćemo i nadam se da će to polako prerasti da bude tradicija. Zalažemo Evo se ti, za Luka, to. čestitam. Hvala lepo.